dragi gledalci, evo nas ponovo u studiju, nastavljamo sa razgovorom. Bitno pitanje koje interesuje sve građane, kako ćemo regulisati pitanje kulturnih radnika? Mislim, uopšte situacije u kulturi. Dajte, toga nema laba. Toga se ne jedne laba. Šta oni okej tamo nešto pravi, stavno nekim problemima, ovo, dajte ljudi, pustite se malo. I kako ćemo rešiti pitanje unutrašnjosti, provincija? I vi dolazite iz provincije? Jeste, ja sam iz provincije, ali ne zadugo. Zato sam ja rekao lepo da se svi pokupimo i da idemo za Beograd. To je rješenje. Tamo su pare, tamo je voda, bit će to pod vodom u vodi. I zato bi to bilo rješenje. Ne tamo oni, recimo, sa juga iz Niša, oni kukaju samo nekim, nemaju posla, nemaju para, hoće tamo neke nišvile, neke džez festivale. Zašto lepo ne naprave neku pasulijadu, čipsijadu, slaninijadu i tako, to su pare, to... Hajde, molim vas, svi tamo sa juga i vaša centrifuga. Vi gledate emisiju Obljubnici. U epizodi 786 gledate Svete iz Bačke Palanke pozvao ekipu jer sumnja da ga žena vara sa izvesnim Kokijem iz Zemuna. Mi smo se u tom trenutku našli na licu mesta i imali smo... Šta da vidimo? I wanna touch you, baby. Yeah, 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 yeah. I wanna touch you. Hey, I don't care what you have been mean. I wanna touch you. Oh, yeah. I wanna touch you. Da se dalje odigravalo, saznajte pokraj vaših malih ekrana. Dobro, vidim da ste sve to lepo promišljali i sada interesuje naše građane, a i mene, recite nam nešto više o sebi, vašem radu. Momak, može li samo da... Momak, možeš li da... Pa vidite, mnogi se pitaju kako da ja to postanem, kako ću ja to da postanem premijer, ako se nisam dovoljno školovao. Pa evo, rešio sam i to pitanje. Prekjuče sam magistrirao, a jutro doktorirao. Tako da sve može to da... Eto vidite šta sam ja sve spreman da uradim samo da bi uvalio svoju halapljivu političarsku guzicu u državnu fotelju. I to sve zbog vas, narode, i zbog vašeg boljeg života. Ali ovaj Stefanović, šta ćeš ti, Stefanović? Na koje ćeš ti izbore, Stefanoviću? Pa ko će da tebe da glasa, čoveče Boži? Nizak naočare ima. Pih! Domaćine! Oooo! Pa dobrodošao! Izvolite! Kako je domaćine? Da vas nisam vidio, ajde, slobodno, samo napred. Slobodno se poslužite. Konačno i neko od nas da pogleda. Niko da seljaka ne pita. Evo, prvo rakicu. Tamam posle, tamo. Hoću prvo rakicu, ajde. Da smo živi i zdravi. Bojka naša. Stavite vi, kako ste vi? A znate kako? Ja sam najveći poljoprivrednik u Lapu. Imam preko 600 hektara zemlje, ali niko ne dao subvencije. Svi lažu, svi su obećavali, niko ništa nije dao. Ja se nadam da vi kad dođete na vlast neće da se promeni. Pa ja sam to od početka pričao. Ja sam se uvijek za poljoprivredu zalagao. Znači poljoprivreda, pa... Hoćete da vidite moje imanje, da vam pokažem šta sve imam. Pa! Redi. Zbog toga sam i došao da vidimo šta to ima. I kako je baviti se poljoprivredom, je li težak posao, imate sredstva? Pa sam posao kao posao nije težak, mi seljaci smo navikli na to, nego nemam nikakvu pomoć. Nikom ne daje nikakvu pomoć, evo recimo moj traktor, već mjesec dana ne mogu da ga upalim, ne radi, nemam slabo i da prodaja, nemam majstora, nemam ko da ga pogleda, niko ne zna šta mu je. Pokušavam da ga upalim, nema šanse, ostaće mi njima neorana, nemam traktor. Ne znam da vi mogli da im pomognete nešto.
Nije Stefanović, nisam ja ništa rekao. Evo, ja ponekad nosim naočare, to nije ništa. Okej, Stefanović. Izvolite, ovo su postigli našoj redakciji vaši fanovi. To je jedan skroman poklon. Tako. Molim, režija. EPP, molim. Nije dobro dugme, ani posteljina. Nije dobra bolest, nego ozdravljenje. Šta je onda dobro? Šta nam ono treba? Mozga, zapaljenje. Ajde da pokaže šta imamo ovdje. Ajde, pogledajte ovo. Da, to. Evo, pogledajte kako je bilo to dobro. I tu, ovo je... Kad se mozak upali, počinješ da misliš. Kada mozak ne radi, svi su ljudi isti. Što te onda diže, što te onda penje? Mozga, zapaljenje. Kad se mozak upali, počinješ da misliš. Kada mozak ne radi, svi su ljudi isti. Što te onda diže, što te onda penje? Mozga, zapaljenje. Ovo je prava Srbija. Ovo je ono zašto mi se zalažemo i zašto... Vidite kako nemaju... Evo, ja obećavam... 2 traktora. Hoćemo dobiti neku pomoć za ovo sve. 2 traktora. Pa stvarno si je Bog poslao, znači... Svi su ljudi isti. Što te onda diže, što te onda penje? Mozga, zapaljenje. Neki kažu da je vreme ludo, a ja ne znam koji je dan. Neki kažu da je vreme ludo, teško onom ko je normalan. Neki kažu da je vreme ludo, a ja ne znam koji je dan. Neki kažu da je vreme ludo, teško onom ko je normalan. Znam da je ovaj džem sa fruktozom. Ovo je javor, šta je ovo? Džem sa fruktozom. Nadam se da će posle izbora da se setiti opet nas, da ne bude da dolazi samo pre izbora. Ne, ja sam tu bio u prolazu, vidio sam domaćinstvo. A vidite koji politici su samo pre izbora prati. Mozga, zapaljenje. Mozga, zapaljenje. Ništa, onda imate moj glas, budite uvereni da ću da glasam za vas sve, ja i cijela moja porodica. Takvi politici nam trebaju. Dva traktora, znači ovo što sam obećao da će... Dragi gledalci, treba da prevedemo emisiju kraju, tako da ništa, evo ja se odjavljam, pa poslednju reč bi dala mom dragom gostu, Bogdanu Stefanoviću, kandidatu pod rednim brojem 459. Evo ja bih ga sada zamolila da vam se obrati, a ja bih se zahvalila što mi je bio veoma drag i zanimljiv gost, tako da još jednom vam hvala i bilo bi mi drago da vas sljedeći put ugostim, tako da možete da se obratite.